Izvolite, Mercedes 270 SL sa direktnim ubrizgavanjem i pumpicom visokog pritiska po bombinu u svakom cilindru šprec firma. Kaže, uzimam, kupujem mečku i nju sa mečkom. I onda došli i se kaže, idemo da proslavimo susret. Ma kaki nego što je auto kupio. I onda, znaš, da, ne nego prvi pravi. Nije čudo što ti tamburaš pobegu. Ma ti non-stop izmišljaš, jel da? Sad bi da izbrišete sve do Milosava. Kad stavite dupe, sise i uste, onda bi Milosava. Šta izmišljaš, bre? Još sediš u mom Mercedesu i zatim pravo. Pusti vozilo, jebi. Što bi ja izbrisala Milosava? Da, što čeka? Da ćem ja ponosna na život koji sam provela s njime. Idem, neću više s tobom, ti si nesrećna, bre. Pa kako Milina u ovo licmo? Što, pa kad se prepakujem, ja ću se smanjiti. Ne možeš bez cipela to. Skini to sa sebe, Bože naš, što ti takva hodaš ulicu. Pa nije ni čudo, bre, što ti tamo po Rotterdamu oni razvlači. A Milina Borko bio 2000-te, sad je 2014-ta, moj stavač. Pa ko će tebi njih pomagati? Moraš, Karmin, nemoš taka. Šta moram? Nemoš taka na ulicu, ja ni đubre ne bacam bez Karmina. Jebem ti, Monika Beluč, možda ti pune pod prozor. To je žensko, ja da ti kažem. Eto, jel naciljao baš po sredini? Pa više prema Venerinom bregu. Pejzaž. Gitara. Kakva gitara? Borkova Stratocaster gitara, koja zapravo nije gitara. Pa šta je onda?